ne mora da znači da on stvarno misli tako. On možda samo nema druga ili mu u životu nije lako. Retko kada druge vređa, onaj koji je srećan i zadovoljan sobom, a sve ružno što ti neko priča, najčešće nema ni veze sa tobom. Dečija nedelja ove godine se pod sloganom Slušajte mama i tata, želim sestru ili brata obeležava od 7. do 13. oktobra, a učenici više osnovnih škola koji su se družili sa gradonačelnikom Niša znaju koja su njihova prava i uživaju u obeležavanju svoje nedelje. Jel znaš ti koja su tvoja prava? Pa pravo na svoje mišljenje kao prvo, pre svega. Pa onda pravo na druženje, pravo na obrazovanje. Kako ste obeležili dečju nedelju u školi? Obeležili smo ih humanitarnim akcijama i raznim manifestacijama. Pa imali smo humanitarnu akciju pa smo tu prikupljali mnoge stare stvari za decu. Skupljali smo stvari za decu, odeću, igračke i takve stvari. Crtali smo kredama po školskom dvorištu i imali zanimljive manifestacije. Jel si ti zadovoljna svojom školicom? Jesam. Je li učiteljica dobra ili učitelj? Da. Gradonačelnik Niša Zoran Perišić rekao je da je obeležavanje dečije nedelje način da se skrene pažnja na prava deteta i njihove potrebe u društvenoj zajednici, da se osvrnemo i vidimo koliko smo činili za njih u proteklih godinu dana. Slušajte vaše roditelje, slušajte vaše učitelje i potrudite se da iz porodice, koja mora da vam bude nešto najvažnije, uzmete u svoje obrazovanje ono što će vas pratiti ceo život. Ako je to što će vas pratiti ceo život poštovanje prema starijima, odgovornost i ljubav, onda smo na dobrom putu. Dečija nedelja podsjeća nas na obavezu poštovanja Konvencije o pravima deteta koju je usvojila Generalna skupština Ujedinjenih nacija na 44. zasjedanju 20. novembra 1989. u Njujorku, a ratifikovala Skupština Jugoslavije 13. decembra 1990. na sednici Saveznog veća i 18. decembra 1990. na sednici Veća Republika i Pokrajina. U školama, vrtićima, svim ustanovama koje rade sa decom i za decu ova nedelja se obeležava priredbama, radionicama, kreativnim igrama i takmičenjima.